Marija Kulić, majka reality zvezde Miljane Kulić, proživljava pravu dramu. Što zbog zdravlja, što zbog porodičnih problema, ali najviše zbog Miljane i njenog dečka Bebice, koji je ušao zajedno s njom u reality. Nikom nije jasno zašto je Bebica ušao i ko je taj čovek, Nenad Macanović. Međutim, kako se čini, Miljana ga je već šutnula, a Mariji se to nikako ne dopada. Ona je sada u intervju otkrila da je plakala sat i po vremena kada je Bebica plakao kod drveta i da nije mogla da se smiri, zato što je ona na velikim mukama i ne može da veruje da se Miljana tako ponaša. Da sam na Nenadovom mestu, ja bi je odgurala s kolicima kod Zole, ostavila bi ih na nedelju dana, pa neke Zola preslači, kupa, vodi u toalet, češka nogu i neka brine o njoj. Rekla je Marija, onda je nastavila da hvali Bebicu, pa je na kraju otkrila da je on pomagao i njoj i Siniši kad treba nešto se odveze pomogne i da noću dok Miljana spava on je gleda. Marija Kulić je nakon toga otkrila da Bebica jako voli Miljanu i da je ušao reality samo zbog nje i da je rekao da bi čak ušao bez novca samo da bude sa njom. Ja sam mu izvukla honorar da ima. Glupo čovjek da prolazi kroz sve za džabe. Duša me boli zbog njega. Kako će se dalje razvijeti ova situacija nije poznato. Bebica je sinoć pao u nesvest kad je shvatio da ga je Miljana ostavila. Da li će Marija ući i spasiti ovu ljubav života ili ne, ostaje da vidimo. A vi mi pišite šta mislite o svemu ovome ako gledate Zadrugu. Šta mislite o Bebici? Ko je taj misteriozan čovjek i da li on zaista voli Miljanu Kulić ili se samo folira? Subscribeujte se na Trending i lajkujte ovaj video.